Nikad veći minimalac, minimalna potrošačka korpa i ostale fraze koje slušamo deluju kao neslane šale kad se vide cene namirnica, ali to važi samo za privilegovani deo stanovništva koji ipak ima nekakav izbor. Za veliki broj naših sugrađana besplatan obrok u narodnoj kuhinji je jedina opcija. A hiljade egzistencijalno ugroženih ljudi u Srbiji ostaju bez preko potrebne socijalne pomoći. Zato Fiskalni savet, nevladine organizacije i opozicione partije predlažu mere za ublažavanje siromaštva, a vlast između dva najavljivanja podele para svima i povećanja plata i penzija prvo čeka analize tih predloga. Irena Štikovac. Neki na ulici, neki u svojim domovima, ali sa minimalnim primanjima. Često praznih džepova, ali i stomaka. Dobrodošli u stvarnost. Beskućnik sam, na ulici sam od 2004. godine od kada sam izašao iz doma. Tamo sam jedva uz posobnu školu, završim od ostalih domaca, nisam mogao više da idučem. Sad se narazim kako znam i umem. Nakad idem negdje nešto radim. Ako mi neko nešto pati, pati umem. Ako mi neko nešto ne pati, nikom ništa. Kad nemam posla, ja skupljam limenke, gvožđe za reciklažu i to predaj, pa tako preživljam. Problem je u tome što država ne poznaje beskućnjstvo kao pojam, nego ne znam, i sad ima popis, pa mi ne možemo da se izjasnimo kao beskućnjstvo. Ruku podrške uz topli obrok onima kojima je to najpotrebnije pruža solidarna kuhinja iz koje glasno poručuju. U društvu postoji solidarnost, ali ne i u sistemu. Ima ljudi naravno koji komentarišu sa strane kao da je neko sam kriv što je završio toj situaciji, ali nam iskustvo pokazuje da nije tako, da su ti ljudi zaista oštećeni od strane sistema. Nama dolazi između 150 i 200 ljudi, ali baš sad kako su krenula ova poskupljenja smo i oborili rekord. Jedna nedelja je bila preko 200 ljudi, što je stvarno veliki broj ljudi. Ja mislim da bi mnogo bio veći kada bismo imali punktove po celom gradu. Mi imamo samo ovde punkt i veliki broj ljudi ne može da stigne iz nekih drugih krajeva grada da dođe, ali ja mislim da je taj broj mnogo, mnogo veći i u samom Beogradu i po celoj Srbiji. I sigurno će rasti. Mislim, i mi smo svesni da svi mi vrlo lako možemo završiti u tom redu. Da bi se taj red smanjio, konstantno apeluju mnoge organizacije, a sada je i Fiskalni savet uzeo stvari u svoje ruke. Oni su ministru financija Siniši Malom i ministarki za rad Dariji Kisić predstavili predlog mera za smanjenje nejednakosti i rizika od siromaštva. Mali je rekao da je potrebno uraditi analizu ekonomskih efekata predloženih mera i da će razgovori o tome biti nastavljeni. Ja mislim da većina ljudi ovde živi manje više u uslovima ili siromaštva ili prilične uskraćenosti za kvalitetan život, da kažem tako, kvalitetnu ishranu, dobre uslove stanovanja itd. Tako da je to postala neka normalnost. Čuli smo obećanje da će se pomoći siromašnjima. Ja se bojim da će ova vlada i ovaj ministar finansija uraditi ono što su uvek do sad radaju u takvim situacijama, to je da ponegde kapnu, da kažem, da probaju neki požar da ugase. Mi nemamo dovoljno dobra sistematska rešenja u toj oblasti, a ovo što nudi Fiskalni savet upravo cilja na to, da se promene neki zakoni, neke finansijske poluge koje će omogućiti i da se malo povećaju iznosi materijalnih novčanih davanja, da se napravi malo širi obuhvat. Stručnjaci poručuju, nema mnogo vremena za razmišljanje, potrebna je brza akcija, naročito sada kada inflacija raste. Potrebne su usaglašene mere iz više ministarstava, a samo nove investicije nisu dovoljne, kažu iz Centra za demokratiju. Kada se vlada hvali da mi postepeno smanjujemo siromaštvo, taj postotak je iz godine u godinu stvaran, ali vrlo mali. I šta se pokazuje? Da je u stvari moment kad neko izađe iz siromaštva vrlo labilan, odnosno da se on vrlo lako vraća u status siromaštva. Teško je iz siromaštva izaći. I ono što je takođe važno imati u vidu, za nas koji nismo u toj situaciji siromašni, ugroženi, u riziku, da je siromaštvo nevidljivo. I iz inicijative A11 pozdravljaju predložene mere Fiskalnog saveta uz apel da je potrebno još. Nije samo izdvajanje iz budžeta dovoljno, dakle jeste dobar prvi korak, međutim čitava reforma sistema socijalne zaštite je neophodna, ona bi podrazumevala izmenu zakona o socijalnoj zaštiti, ukidanje zakona o socijalnoj karti na način na koji je postavljen, izmene zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom i čitav niz drugih dokumenta koji treba zapravo to da prate. Oni su pokrenuli kampanju antisocijalne karte. Ocenjuju da je posledica zakona o socijalnoj karti upravo isključivanje ljudi iz sistema socijalne zaštite.
Mi smo tražili pristupom informacijama od javnog značaja Ministarstva rada broj korisnika pre stupanja na snagu zakona o socijalnoj karti i nakon početka prvih 6 meseci primjene, koja je još uvek nepotpuna u Srbiji. Ispostavila se u stvari da je u ovom trenutku preko 20 i nešto hiljada građana manje, zapravo korisnika sistema socijalne zaštite manje nego što je bilo pre stupanja na snagu samog zakona. Siromaštvo je nevidljivo, poručuje struka, ali osvrnimo se oko sebe. Ukoliko nemate dovoljno prihoda, ne samo da nećete imati sredstva za hranu, što je naravno osnovo, ali naravno nećete imati ni grejanje, onda ćete naravno vaše zdravlje biti dodatno izloženo riziku, ukoliko nemate pristup uslugama socijalne zaštite. Dakle, mi na taj način, u stvari veliki deo našeg stanovništva, negde onesposobljavamo da bude aktivan član ove zajednice i da doprinese u skladu sa svojim najboljim potencijalima razvoju našeg društva. Ova politika koja se vodi u Srbiji poslednjih godina toliko partikularizuje, odvaja ljude, svako ostaje na neki način sam da se snađe i organizuje u životu, da zapravo nemaju osjećaj za to šta možemo svi zajedno da postignemo i da uradimo. A možemo mnogo, poručuju, koliko god da se sistem opire. Irena Štikovac, Televizija Nova.